Pre neki dan tu došao jedan čovjek na razgovor i onako dobronamerno mi kaže ja eto gledam vaša predavanja i vidim kako vi uživate u tome što ste kao, valjda, što ste javna ličnost, valjda, što ste u javnosti. A mene to onako malo žacnulo, pravo da vam kažem. Sad vidim da je dobronamerno, da ne provocira, ali opet sad ispade kao ja da uživam što sam ja javna ličnost, valjda. Pa se mislim, da li ja stvarno uživam što sam ja, eto, javna ličnost? Da li ja uživam u tome? Ako u tome uživam, onda katastrofa, onda odvratno. Kao da sam ja tu neki, kao sad. Ali moram da priznam da uživam, ali mislim da uživamo u toj komunikaciji, što bi rekli današnji New Ageri, u razmeni energije, jel da? Jer u stvari pričamo o Bogu. I šta ima lepše nego pričati o Bogu? Ima neka kratka epizoda kada su Sveti Siloan Atonski i njegov učenik Sveti Sofronije Saharov, još dok su bili u Svetom manastiru Pantelemona, u manastiru ruskom manastiru Svetog Pantelemona na Svetoj gori, pa im došao neki pustinjak, prašnjav, nikakav, sav iscepan. Došao da prosi malo suvaraka i možda neke bajate hrane što je ostalo za njega. I ne znam kako se desilo da su njih trojica seli malo, eto tako. I Sveti Sofronije priča kako je taj pustinjak tako sav skrušen, nikakav prašnjav, a nakon priča, samo tako o Bogu priča, o Bogu, kako je to Bog, pa Hristos, pa kako, valjda da mu se javio Hristos, tako sve Bog. A ovi su onako malo trgli, jer u principu svetogorsko i opšte duhovno predanje govori da treba biti oprezan tako s ljudima koji govore, eto, meni se javio Bog, javila mi se Sveta Petka, Bogorodica priča sa mnom, držnede, tako dalje. Jer možda bude psihoza, u principu, najprostija moguća. Ali ovde to nije bilo. Ovde taj pustinjak zaista živeo sa Hristom. I Hristos je živeo u njemu. I šta bi on drugo čovjek pričao nego o Hristu? A ovi su rekli, pa dobro, oče, kaže, dobro, nemoj, kaže, toliko, kaže, da pričaš o Bogu. I on se trgao. I kao da se posramio, a malo kao da su... I kaže Sofronije, kaže, ranili smo srce, kaže, tom čoveku. On je, kaže, iskreno pričao o Bogu, a mi smo glumili neke duhovnike, jel da, pa smo čak i ocenjivali da nije možda u prelesti, pa nemoj, oče, mnogo toliko da pričaš o Bogu. A on se posramio, pokupio, uzeo svoje suvarke i otišao tamo u neku pećinu gde je živao, u neku rupu. I kaže, nikad više nije došao. Nije se on naljutio. Takvi ljudi ne mogu da se naljute ko nose Hrista u sebi. Ali video da nisu oni spremni da slušaju o Bogu. Ali daleko od toga da Sveti Siluan i Sveti Sofronije nisu bili spremni da slušaju o Bogu, nego eto tako, možda malo neka gordost. Sofronije kaže, ranili smo srce čoveku. I tako, meni rani srce to tako, ali daleko od toga da sam ja kao neki pustinjak i to, nego, u stvari, realno mi je to bilo da ja ne uživam da li ja uživam u tome što sam javna ličnost i bio bi najjadniji, najbedniji kad bi uživao u tome, ali ja uživam zapravo u tome da pričamo o Bogu, da se gledamo, da se volimo, da smo tu malo stado koje se bori iz petnih žila, da ga korozivni talasi ovoga sveta koji navaljuju sve snage ne preplave i da ne potonemo na dno tog mora odvratne duhovne hlorovodonične kiseline. I onda razmišljam, da li ja uživam u to? Pa uživam. Ja uživam i u tome kada služim liturgiju. Uživam
i kada slikam, i kada pišem, i kada idem tamo gde su majstori pa gledam onako sa blatnjevim čizmama koliko su izašli iz zemlje, da li su krenuli da zidaju. Uživam i kada bratija kaže, oče, kaže, kupili smo zimske gume za auto, dobre su sada, nećemo se klizamo, uživam u tome. Uživam i kad me episkop grdi, ja znam da je u pravu. Iako tada besni možda. Ali uživam u tim trenucima. Znam da je to sve dobro. Uživam, da ne pominjem, u svakom trenutku uživam. Zašto? Zato što sam sa Gospodom. Trudim se da budem sa Bogom i u svakom trenutku mi je loše. Dobro. I čak kad mi je loše, kad me boli kičma, kad me uvate uninije, kad me peče grlo, u stvari dobro, uživam. Jer sam sa Gospodom i Gospod sa mnom. Trudim se iz sve snage. A ranije, sjećam se kada nisam bio sa Bogom, bilo je mnogo lepih trenutaka. Veselja, žurke, diplome, putovanja, ljubavi, priznanja. A sve nekako, na dnu svega toga nekako neka gorčina. Jer znam kad se sve to završi, a završit će se svakako, potrajeće možda jedan dan ako sam diplomirao na fakultetu, pa to je to. Čestitali su mi, dobio sam diplomu. Ili ako neka žurka, ono traje 5, 6, 7, 8 sati, ili ako neko putovanje traje možda 15 dana, ili ako neka ljubav, pa traje 1, 2 dana. A nekako znaš, posle toga, kad dođeš kući, jel moraš pre ili kasnije dođeš kući? Pre ili kasnije mora se zatvoriš u neku svoju sobu. I pre ili kasnije mora budeš sam. Tada vidiš da je neka praznina tu i da to sve tako nekako bilo lepo, ali da nema punoću. Jer tada nisam bio sa Bogom. I ništa nije imalo zaista konačnog smisla.